Posle pobjede na startu prolećnog dela prvenstva Srpske ligi Istok u Trsteniku, Pirotski beli u nedelju dočekuju Vrtanj iz Boljevca. Veliki su favoriti u duelu sa ekipom koja se bori za opstanak. Oni ljudi imaju neku svoju problematiku, odnosno imaju situaciju da su blizu zone ispadanja iz lige. Mi imamo opet ambiciju da gledamo napred, da gledamo ekipu koja je ispred nas, da skupljamo bodove, da probamo da se bolje pozicioniramo za jedno mesto. Utakmica kao utakmica, vidjet ćemo, znači pretpostavljam da će oni doći tu sa nekom ambicijom da odbrane svoj gol kao što radi većina ekipa ovde. Naše je da dobro uđemo, da probamo da što ranije to otvorimo, to kad god je bilo tako protiv ovih ekipa kad smo igrali u Pirotu, onda smo imali kontrolu, imali smo neke ubedljive pobede, ali kažem, suština cele priče, da dođemo do tri boda, kako će biti, vidjet ćemo nadalje. Trener Marko Vidović nema mnogo prostora za kombinatoriku. Susret će uz jednu izmenu započeti tim sa gostovanja u Trsteniku. Nećemo ništa da kombinujemo i nemamo nešto mnogo prostora za kombinovanje, a nismo na najjačem sastavu jer Petrov neće igrati, on se povredio. Tamo odigra je samo prvo poluvreme u Trsteniku. Radičević je već jedan duži period van trenažnog procesa. Njih dvojica neće biti sa ekipom, a ovi drugi su tu. Mislim da će ta ekipa koja izađe s tu jednu izmenu koja je, eto, može se reći i prinudna, početi utakmicu u nedelju, tako da je to nešto što otprilike imamo uz, kažem, tu dvojicu i možda još dve, tri neke alternative, ali mislim da je sasvim dovoljno da zabeležimo uspeh u nedelju. Beli su Trsteniku uspešno sačuvali svoju mrežu. Jedan od stubova odbrane, štoper Stefan Marković, nada se da u nedelju neće imati mnogo posla i da će proraditi napadači. Mada je bitno da smo došli kući sa tri boda iz Trstenika, promašili smo dosta zicara, u drugom poluvremenu pogotovo, tako da nadam se da ćemo sada već u nedelju napadači, to jest proraditi, da će rešiti utakmicu što pre. Jesenas i City pokazalo zigom Getera, bilo je tu lepi golova. Pa da, protiv Borca kući je bilo dva gola, ne bi se žalio da u nedelju bude isto tako. Mi jurimo za ostatak, nema pravo na kiks, pogotovo što sad igramo kući, tako da utakmica po utakmica, pa derbi neka odluči na kraj krajeva. Utakmica Radnički Pirot, Vrtanj iz Boljevca igra se u nedelju od 15 sati. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu u 21 sati 10 minuta.